prvi infrastrukturni projekat koje je Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine kao korisnik i predlagač predložilo da se finansira iz IPA fonda, počeo je da se realizuje u Subotici. Reč je o početku izgradnje regionalne sanitarne deponije Subotica koja se finansira kroz IPA projekat Evropske unije. Ministarstvo je od samog početka imalo jasnu nadležnost i bilo je posvećeno projektu. Aktivno je učestvovalo u svim fazama pripreme i realizacije projekta, sarađujući sa lokalnim samoupravama i ostalim zainteresovanim stranama, rekla je ministarka Snežana Bogosavljević-Bošković tokom obilaska lokacije na kojoj će se nalaziti regionalna deponija. Izgradnja regionalne deponije za grad Suboticu i još 6 opština, Bačku Topolu, Mali Iđoš, Čoku, Sentu, Kanjižu i Novi Kneževac je zaista izuzetno važan projekat. Važan je za više od 260.000 stanovnika jer se njim rešava pitanje upravljanja komunalnim otpadom u ovom delu Srbije. Što se tiče samog projekta, on je zaista složen, kompleksan je, on podrazumeva izgradnju i deponije, ali i izgradnju transfer stanica, izgradnju reciklažnih dvorišta, primarnu i sekundarnu selekciju otpada, izgradnju infrastrukture za kompostiranje biorazgradivog otpada, savremenu opremu i sredstva za sakupljanje i transport otpada. Nama je cilj da implementacijom ovog projekta uspostavimo sistem upravljanja otpadom u skladu sa domaćom regulativom, ali poštujući i najviše evropske standarde, i na taj način želimo da zaštitimo dalje zagađenje životne sredine ovog dela Srbije i da za građane ovih opština i grada Subotice obezbedimo zdravu životnu sredinu, kvalitetan način života u okviru prostora koji oni zauzimaju. Ministarka Bogosavljević-Bošković je naglasila da je ukupna vrednost projekta oko 24 miliona evra i da su sredstva obezbeđena kroz projekat IPA 2012. Od strane Evropske unije u iznosu od 20 miliona evra i dodala da je ministarstvo iz budžeta obezbedilo 3,2 miliona evra za nabavku opreme za javna komunalna preduzeća, a grad Subotica i opštine regiona treba da obezbede 1 milion evra za izgradnju reciklažnih dvorišta. Implementacijom ovog projekta u Srbiji će prvi put biti primenjen celovit sistem konačnog zbrinjavanja komunalnog otpada prema standardima Evropske unije i u skladu sa Nacionalnom strategijom za upravljanje otpadom od 2010. do 2019. godine. Obeležavanju početka radova prisustvovao je šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport.